Dobar dan, danas ćemo raditi Try Not To Be Scared Challenge, znači ne smemo da se uplašimo i, a da, ajmo da počnemo, imat ćete u deskripciji link od naravno ovog videa, da možete i sami da to probate, tako da, ajmo da počnemo. U stvari, ja mislim da bi bolje bilo da ugasimo svetlo. E, ajmo da počnemo. Krećemo. Ok. Level 1. Biće ovo zeznato. Ja, loša rezolucija. Također loša rezolucija. Također loša rezolucija. Dobro, ovo možda i možda proći. I ovo isto. Dobro, nije ništa strašno, šta. Scary images, creepy musics. Dobro. E, ne možete mene uplašiti. Znači, ja igram Five Nights at Freddy's i te horror igrice i ne možete mene uplašiti. Tek tako. Nisam ja za bacanje, samo da vam kažem. Šta je ovo? Jabba the Hutt! Kakav Photoshop. Bože. Level 3. Scary... Facts. Facts. 90... Baš se bojim reći. iPhone 5 Electro 1023 years old. Dobro. Man from Florida was found. Dobro, šta, ne bojim se reći. Mislim, stvarno strašni zvukovi. Ja ne znam što je strašno u hodanju. Ja to tek ne razumem. Zašto se ljudi boje hodanja? Dobro, scary gifts. Uff, uff. Što se bojim giftova, dobro, ovo izlazi iz ovoga bunara. Dobro, šta je ovdje, ovo je neki, ovo je stari film. To su sve stari filmovi, jaaa. Ko da se bojim starih filmova koji su urađeni sa onom kamerom. Crno-belom. Što se bojim. Što se bojim. Evo, drhte mi noge. Sinca. Šta je ovo? Daj bre, ajde bre, beš. Šta je, zvečka vam je strašna. Zvečka je strašna. Da li je zvečka, zvečka je strašna. Ja vas, ljudi, pitam, da li je zvečka strašna? Tu sam ja, mogu da znam. Jao, što si me uplašio? I'm standing right behind you. Kaže, ja stojim baš iza tebe. Jee, što sam se uplašio. Jee. Jee. Šta je? Auto? Evo BMW iz... ne znam treći. Šta je ovo? Toliko je loša rezolucija da ja ne vidim ni svoje oči kad gledam ovo. Scary gifts with scary cuts. Dobro. Šta? Što se uplašio? I ovo je poznat, ovo je samo kao WC. Your biggest fear. Evo je bljak, odvratno zaista. Dobro, ovo je retardirano. Nuclear war. Your own death. To je normalno. The scariest thing in this test. E sad će kao da me usrežu na jumpscare. Ajde vidim, ajde vidim, ajde vidim. Prošao sam, dobre! Dobre! Idemo! Sustaj te bre, b***! Či ge? Či? Ti materina. To je bilo to što se tiče ovog klipa, ovog strašnog klipa. Ako vam se svidio klip, subscribeujte se na naš kanal za još novih klipova. Lajkujte ovaj klip, ajde lajkujte za mene, usto sam se ko zec na kraju. I ako vam se klip nije svidio, komentarima napišite zbog čega.
to bi bilo to. Imate deskripciji ovaj challenge, ovaj video od ovog challengea, pogledajte i vratno se nećete ustati ako ste gledali ovaj klip. Tako da, vidimo se ljudi. E ljudi, zaboravili su nešto. Gledajte ovaj moj prst. Polako, gledajte u njega. I primetit ćete nešto čudno na njemu.